Vreme je za prilistavanje. Sa mnom u studiju moj kolega Aleksandar Gajšek i njegova i naša gošća Jelena Pilipović, vanredni profesor opšte književnosti. Dobro jutro. Dobro jutro, Saša. Šta štampa ovoga jutra? Pa, štampa svašta, ali nekako, kada je Jelena gošća, dominantna tema će biti svakako kultura. Ja tamo htio da krenem, Trump malo izbori, za dobro, nećemo sada. To, za posle, za posle. Ali ipak da kažemo da ima dodatni povod zašto je Jelena gošća, jer je dobila prestižnu nagradu Nikola Milošević za knjigu Kale Poti, erotološko čitanje Sapfine poezije. Jelena, čestim ti, evo i sa moje strane. Da ne krenemo od tog uobičajenog, šta nagrada znači, nego kako vas je Sapfa privukla svojom poezijom i šta nam ona govori danas? Hvala na tom pitanju. Sapfo je meni pre svega važan ne zato što je žena pesnik ili pesnikinja možda najčuvenija, nego zato što u njenoj poeziji postoji jedna vrlo specifična vizija i lepote i ljubavi, koja je, mislim, današnjem čovjeku istovremeno i bliska i na neki način strana, ali na dobar način. Naime, bliska je upravo zato što kod Sapfe je najvažnije ono sasvim lično. Dakle, ono pojedinačno, i to ne samo pojedinačno, već ono što nekako na granici zamišljanja i stvarnosti. To je nekako taj prostor u kome u nekoliko mi danas živimo i to je i njen prostor. S druge strane, međutim, Sapfa ima nešto što mi danas nemamo, što smo mi danas, čini mi se, bolno izgubili, a to je upravo kontakt sa onostranim, kontakt sa božanskim. Naime, kod Sapfe i lepota i ljubav i uopšte sve vrednosti su zapravo posledica tog dodira sa božanskim, tog epifanijskog iskustva. I mislim da je taj spoj, dakle, sa jedne strane nešto sa čim mi svi jako dobro komuniciramo, uključujući i mene, naravno, i ostatak današnjeg sveta, čini mi se nekoliko tu se povezujemo, i nešto što s druge strane nemamo, ali što nam, čini mi se, mnogo treba. Mislim da mnogo treba, mislim da i našem društvu mnogo treba. Ako sam da kažem, to je verovatno jedan razlog zašto je ta vaša emisija Agape toliko strašno gledana, zato što prosto ljudima treba neki kontakt sa nečim van ove obične svakodnevice, potpuno banalne i isprazne, i upravo Sapfo je jedna od takvih, jedna od takvih iskoraka. Da. Ja to tako doživim. Evo, zanimljivo bi bilo da li bi danas dobili odgovor koji Sapfo nudi, šta je za nju lepo. Evo, Saša, šta je za tebe lepo? Mnoge stvari, dakle, vrlo širok spektar lepote, ali tako? Da, ali ona tvrdi da onaj koji je u vezi sa Erosom, u stvari, je lep. Bukvalno, da. Da. Pa jeste, u ovoj sada prosto poplavi raznoraznih modela lepote, prosto, koji se uglavnom svode na razne, kako da kažem, modele grudi, recimo, koje možete da kupite i tako. Ovo je jedna sasvim drugačija predstava, ne samo ljubavi, nego uopšte ljudskog bića. Prosto, naprosto, lepota je zaista posledica dodira sa božanskim, božanskog prisustva. I to na dva načina. Dakle, lep je onaj koga neko voli, ali je također lep onaj ko voli. U jednom fragmentu se prosto kaže, Eros se razliva tvojim licem, doslovce, i ti si, ti očaravaš svojom lepotom. Jer prosto, Osjeti se, vidi se. Jeste, baš tako. I mislim da je to upravo jedna od tih poruka koje, čini mi se, mogu da budu dragocene prosto i danas. Možda prevashodno čak danas. Da, koliko je ta poezija duboka, slojevita i koliko je, da kažemo, zgusnuta, dovoljan je samo jedan fragment koji bude pronađen, je li tako, od čitave poezije, da mogu čitavi seminari da se prave na tu temu, kao što je ljubav je pletilja priča. Jeste, ljubav je, da, ljubav je pletilja priča. Eros je u stvari onaj ko plete priču i sada bismo mogli da ispletimo čitavu priču o tome, jer to je u originalu jedna reč koja vam je dobro poznata, mit, jel tako, mitos. I onda to može, naravno, da se prevodi ovako i onako. Dakle, doslovce, kroz, mogu slobodno reći, milenijume, ti Sapfini ostaci, te krhotine su zaista predmet mnogobrojnih
analiza, a to je potpuno prirodno. Pazite, vi recimo imate, govorimo o ljubavi, o tome da je lepota posledica prisustva Erosa, ali onda se upitate, pa dobro, a šta je zapravo taj Eros? I stvar uopšte nije jednostavna. Jer u jednom fragmentu se kaže da je taj Eros istovremeno, on je nekakvo čudovište i to čudovište koje se obrušava na vas. Eros je slatko gorak, Eros je neko ko razara udove, Eros je neko protiv koga ne možete da se borite. Dakle, to su sve izuzetno, izuzetno složene slike koje mogu naravno da budu i tumačene na mnogo načina, ali meni je mnogo važnije što mislim da mogu da budu intimno doživljene na mnogo načina. Mislim da samo ukoliko se nekako ljudi susretnu sa tim, da zaista to je poezija sa kojom mogu da komuniciraju. To nije nešto, makoliko bilo duboko, to nije nešto abstraktno i nešto suviše složeno. To je nešto za čim se spontano uspostavi kontakt, ja mislim. Evo, krenut ćemo i u štampu, ali samo još nešto da vas pitam, zato što pretpostavljam da vam mnogo znači što nagrada nosi ime vašeg profesora i što ste eto na jedan divan, simboličan način u sada nekoj zajednici sa njim, jedno duhovno, da. Tako? Da, jeste. To je onako... Po čemu ćete pamtiti profesora Miloševića? Zaista, sam dirnuta i prosto imam neki osjećaj kao da sam vraćena u taj neki period života kada je on zaista bio tu, kada smo išli na njegova predavanja, a moram da kažem da je on držao predavanje utorkom u 8 ujutro i to je bio pravi izazov, mislim, zaista. To je bilo surovo. Ali, ne, dakle, on je prosto rodonačelnik jednog misaonog odnosa prema učenju. Mislim da je to jako važno. On je prosto nas podsjećao da mislimo. Bio je u tome ponekad čak i možda suviše oštar, ali je jako insistirao na tome i mislim da je to ono po čemu ću ga pre svega pamtiti. Mislim, naravno, postoje razni detalji, mnoge dragocene stvari, ali to je ono što je, čini mi se, apsolutno najvažnije. I ne samo to, nego mi je pokazivao kako se misli. I čini mi se da ga u tome zaista niko od onih koji ja poznam ovde našoj kulturnoj čaši nije dostigao. Jer on je imao jednu neverovatnu kristalnu jasnoću izvođenja. To je zaista retko. Tako da, da. Da, bez ikakvih podsjetnika i nevjerovatno je bilo. Da, da, bez podsjetnika, ali i bez ikakvih zastranjivanja misalnih, bez ikakvih stramputica, znate. Vi možete da ga prekinete pitanjima koliko hoćete, on to i voli, želi, on samo nastavi. Kažete, profesor Milošević vas je učio da mislite, a evo mislim da i ovaj kulturni dodatak politike nas tera da mislimo i da razmišljamo o važnim temama, o centralnim egzistencijalnim pojmovima kao što su strah i sloboda. I s pravom, evo, tekst Žarka Trebješanina je na naslovnoj strani kulturnog dodatka. Vi ste ga pročitali, pa evo da čujemo... Da. Kulturni dodatak je prosto jedno čudo u ovom gradu, da još uvek postoji, da se još uvek čita i da je zaista ne samo aktualan, nego uspeva da zadre i u neke mnogo ozbiljnije teme koje su važnije, čini mi se od puke aktualnosti, što naravno novinari moraju da budu aktualni, to se podrazumeva. A ovaj član Žarka Trebješanina je, mislim, zaista dragocen, zato što mi se čini da možda u ovim našim mukama svakodnevnim, gde ne možemo da se snađemo ni kao pojedinci, ni kao zajednica, uslovno rečeno nacije ili zajednica nekog možda i manjeg nivoa, nižeg nivoa, prosto mislim da je jako važno prepoznati upravo udeo straha u tome. Mislim da je to jako bitno. Mislim da bi nam svima bilo mnogo, mnogo lakše kada bismo uspeli da u nekom svom mišljenju, ponašanju, a onda i delanju pokušamo bar donekle da raspoznamo šta je proizvod straha. I Žarko Trebešanin je zaista dragocen čovek u ovom gradu, ne samo zato što je on naravno veliki poznavalac, sigurno sam da je veliki psihoterapeut po sebi, ali meni je važno zato što mislim da su ti njegovi leksikoni i psihoanalize i Junga izuzetno mnogo učinili da približe upravo taj način razmišljanja, ako ne baš običnom čoveku, onom bar nekom prosečnom, recimo da kažemo, intelektualcu. I to je već dosta.
To je već zašto činjenica da bi sve nekako mnogo bolje funkcionisalo kada bismo mogli malo da rasčivijamo šta je autentično, a šta je upravo proizvod tih strahova koji su indukovani, koji su prosto podgrevljeni, ne u nama, nego u celom svetu, prosto to je planetarna stvar. Da, ima ono čuveno delo strah od slobode, dakle svima nam je data sloboda, međutim čovek nekako beži od toga, u stvari čini mi se beži od odgovornosti i onda se krije iza nekih ideologija, institucija, baš o tome piše profesor Trebješanin. To je jako važno i sada pričam se da ja uvek nekako se okrećem antici, ali moram u ovom pogledu da kažem da mislim da bi bilo važno vratiti se nekim stvarima koje se odnose prosto na promišljanje egzistencije, a koje su nam zaveštali neki veliki antički mislioci. Recimo, veoma je čitljiva, veoma je lako dostupna zbirka Senekinih filozofskih pisama u odličnom prevodu Albina Vilhara. I prosto, jer znate, izaći sa slobodom na kraj, to nije jednostavno. Uopšte nije jednostavno i za to postoje, da tako kažem, tehnike. Da, zaista, postoji umeće, jer znate, lako je reći treba prihvatiti, treba prigrliti sopstvenu slobodu. Ali stvar je u tome što sloboda uvek podrazumeva i odgovornost. Odgovornost povlači za sobom krivicu. I ljudi zapravo beže od slobode zato što beže od krivice. A postoje neki način da se prosto nekako sagleda, da čovek prosto prepozna zašto zaista može biti odgovoran na samim tim i kriv, a zašto apsolutno ne može i može zaista da oseti svoju slobodu, a bez krivice, bar u nekom domenu. Da, tako da mislim da se tu savremena psihologija i ta neka antička egzistencijalna misao nekako dobro susreću. Evo još malo o politici. Saleć, ti ne, ja sam još na kulturi. Ajde. U listu Danas, dodatak, sutra, dakle na sutrašnji dan, 12. februara 1961. godine u Zagrebu, je ovaj svet napustio Branko Miljković. Zapis, dakle, noć sa druge strane mjeseca. Da, to je zaista strašna jedna stvar i strašno što smo izgubili. On je možda, ne znam, meni je teško da govorim u nekim tako suviše odsečnim modelima, ali on je možda mogao da bude i najveći pesnik srpskog jezika da je poživao, zaista. I ono što nam je ostavio je daleko sežno i svakako treba da pokušamo, možda ni to nije loš put, da nekako upravo nekim od tih njegovih najvažnijih iskaza prepoznamo i ove važne teme. Da, neki ga čak i smatraju najvećim pesnikom. Pa ima, naravno, naravno. Prosto teško je jasno se odrediti. Ali da, on je imao tu jednu izuzetno produbljenu viziju egzistencije i on jeste imao slobodu da kaže neke stvari, možda mnogo više nego drugi. To zaista jeste. Mnoge od njegovih iskaza su prosto mogu da budu i znak našeg vremena, zaista, mislim, kao i njegovog. Da li vi verujete, kao što je on pisao, da će doći vreme kada će poeziju svi pisati? Pa to je jedan od svih, da tako kažem, snova. Naravno, bilo bi lepo, bilo bi zaista to jako lepo kada bi se desilo. Naravno, pa ajde da kažem za ovu priliku da verujem. Zašto ne? To ne poziva na odgovornost. Evo još jedna tema koja čini mi se se naslanja na sve ovo što pričamo. Zoran Milivojević ima višegodišnju kolumnu Formule življenja. Prvo se zvala Formule ljubavi, sada su Formule življenja. I kaže da uvek postoji ta dilema birati srcem ili razumom. Jeste, kaže, dilema između dve loše varijante, da bi neko dobro izabrao, mora da spoji srce i mozak. Da. Šta tu kaže antika? Jel nam onda nešto pomaže u tim dilemama? Pa ta u stvari dihotomija srce i razum je prilično veštački napravljena zapravo i moram da kažem da je ona veliko zaveštanje u suštini predromantizma i romantizma i nije, u stvari uopšte ne mora na taj način biti čovek mišljen. Naravno da u antici i kod Sapfe i na drugim mestima prosto postoje način da se to prevazi. Dakle, niti je čovek
čovjek može biti razumsko biće, niti osjećanja moraju da budu u suprotnosti sa tim razumskim. Tako da svakako Sapfo jeste tu neki vodič, a verovatno još bolji vodič Platon. Naravno, tako da prosto mislim da bi prava stvar bila učiniti osjećanja razumskim, a to je, čini mi se, potpuno moguće i čak ukoliko usvojite taj način razmišljanja, postane i prirodno. Dakle, to jeste i taj platonovski put gde prosto naprosto saznavanje je nešto što izaziva ljubav, što je podstaknuto ljubavi i što je prosto saživljeno sa ljubavom. A sa druge strane, post-freudovska čitava teorija nam upravo govori o tome kako sva ta naša osjećanja mogu da postanu stvar razuma. Tako da to je svakako odličan put i veoma je važno da postoje ljudi koji upozoravaju da ne treba više tako razmišljati. Prosto to su neki modeli koje smo naučili. Evo, Dorsey Tribute Band večeras sviraju u Beogradu. Ste voleli taj? Da, da, zaista jako i jako je lepo da postoje uopšte ti tribute bendovi, da ti veliki bendovi nekako još uvek žive. I meni je jako žao što ne postoji kod nas adekvatna recepcija na taj način NKV-a. Zaista je jedan bend koji je, ne, ali zaista, ja kad god se tome vratim, prosto budem zaprepašćena koliko je to. Zaista sjajno, inspirativno na svaki način i prosto ne možete se u njih razočarati. Tako da bih jako voljela da i to malo, mislim, znam da je bilo neki pokušaj, ali čini mi se da ne baš suviše. Da. Moram da kažem da ste vi prošli test na moje pitanje, da li znate odakle njima taj naziv? Dorsey opet iz književnosti. Da, da, naravno, naravno. Zbog knjige Aldousa Huxleya, Doors of Perception, jer je on eksperimentisao sa tim psihoaktivnim substancama. Da, pa dobro, to je to vreme. Mislim, to je to vreme, ali to takođe nije loše jedno prosto kulturološko iskustvo, koliko prosto i ono što se možda smatra ponekad zabranjenim ili neuobičajenim može da bude plodotvorno i to čak i intelektualno plodotvorno. Jer Dorsey su jedan bend koji prosto ima i svoju intelektualnost, vrlo živu, vrlo važnu. A, eto. Ali mi imamo jednu osobu koja bez tih stvari ima veoma veliku inspiraciju i veoma vrednu je širom sveta. Reč je o Isidori Žebeljan. Frula i Flamingos je premijerno izvedena u Španiji. Da. Oduševila sam se kada sam to videla zaista i to mesto Santiago de Compostela koje je toliko posebno, to je jedno od najvažnijih mesta hodočašća, ako ne možda i najvažnije hodočasničko mesto u Evropi koje zaista ima jednu izuzetnu duhovnu tradiciju i zaista sam ponosna. Ponosna sam zato što je to nešto što je izašlo u svet, što je dobilo veliki publicitet, a istovremeno ima autentičnu vrednost. Jer se često susretimo sa tim da popularne stvari nisu uvek i stvari u koje se nećete razočarati. Mislim, kad je Isidora Žebeljan u pitanju, zaista nema ni jednog aspekta njenog stvaralaštva u koji, čini mi se, iole blagonaklona osoba može da se razočara. Zaista, jer to je i muzički savršeno i zaista sve to što pripada tom nekom značinskom domenu koji je meni uvek toliko važan, dakle, ono što je neka potka književna, neki libreto ili već kako bismo to nazvali, je takođe jako inspirativno, pa tako i ovo. Pa jeste, ta muzička frula, muzička naracija, govori o tome kako frula saopštava istinu, ali tu istinu nema ko da čuje. Baš se naslanja na opet jedan mit i legendu o Kasandri. Da, ona to i pominje, čini mi se, Kasandru. I jeste, to je neizvestan način simbol našeg vremena. Prosto, Kasandra je bila nekako u tom mitskom svetu i svetu antičke poezije izuzetak, znate. Međutim, danas plašim se da oni koji govore istinu, a niko ne žele da ih čuje, nisu uopšte izuzetak, oni su pravilo. Jelena, koliko, to je, da li dovoljno ima književnosti, kulture, umetnosti u dnevnoj štampi? Naravno da znate da ću vam reći da nema. To je jasno kao dan.
ali s druge strane ne mislim da je to krivica dnevne štampe i novina. Prosto novine moraju da se prodaju i one zaista odgovaraju na neke potrebe zajednice. A naša zajednica je takva da čini mi se da u njoj nema mesta za književnost. A ne mislim ni da je tu naša nešto posebno loša ili posebno užasna. Prosto tako je u svetu. I čini mi se da je jedan od razloga upravo i te što vas književnost uvek tera da malo dublje promislite i tera vas ka toj nekoj samospoznaji. Upravo kao putem kojim ide, recimo, i Trebješan i mnogi drugi. A čini mi se da danas ljudi žele sve samo ne da se malo udube u sebe i mislim da bi neko krenuo na taj samospoznajni put da je potrebno zaista doživjeti neki kompletan užas, neki totalni egzistencijalni krah, ali da to nije, nažalost, više način mišljenja, da to nije više način življenja. Kao što je možda u nekim trenucima bilo, se treba voditi računa i o tome da su nekada kulture bile mnogo više elitističke, znate, pa nemamo baš dobru predstavu. Hvala vam puno. Hvala tebi, Saša, hvala. Hvala najviše. Hvala mnogo. Hvala, Aleksandre.